Ovo nije pitanje demokratske ili bilo koje stranke druge. Ovo je pitanje svih građana Srbije. Ko se brine u njihovoj bezbednosti i šta želite da postignete ovim izmenama i dopunama zakona? Ovim izmenama i dopunama zakona želite da stavite BIA pod partijsku kontrolu Srpske napredne stranke. Kako da vam verujemo da to nećete uraditi kada novinare koji dođu na inauguraciju Aleksandra Vučića tuku vaši batinaši? Šta će oni raditi kada dobiju, značku od Bratislava Gašića? Da li tema želite da govorite o temi? O temi govorim. O šta će raditi partijski poslušnici Srpske napredne stranke koje lično Bratislav Gašić bude zaposlio u BIA, gospodine Bečiću? I kada im da nalog da i dalje maltretiraju novinare? Kada su oni bez značke maltretirali novinarke danas na inauguraciji Aleksandra Vučića? O tome govorim. O tome šta će proizvesti ovaj zakon. Milojičiću ne zapošljava direktor agencije. Gospodine Bečiću, da li ćete vi meni dozvoliti da završim svoje izlaganje? Pa ne na ovakav način kad obmanjujete javnost i da govorite o predloženom dnevnom redu. Nećete mi vi govoriti na koji način da govorim. To možete tako u vašoj stranci, da vam Vučić naredi, vi aminujete. To u razvijenim demokratskim zemljama ne može. Donesite zakone kako vi mislite da treba, nema nikakvih problema. Samo da znate da ni demokratska stranka, ni građani Srbije to neće trpeti. Nemate argumente, gospodine Milojičiću, pa nemate argumente. Ne govorite o predloženim izmenama i dopunama zakona o bezbednosti informacionih agencija.